Evo nas, da mi pričamo jednu istinu priču. Kaže, djevojka je bila u diskoteci cijelu noć. Plesala, igrala, Boga mi dobro je popila. Dobro ga mazila, pjena je onako majka. I dođe do mezara, do groblja. I to je prečica bila do kuće. I strah je bilo sama kad vidi jedan čovjek stoji. Kaže, gospodine, kaj dobro veče, kaj dobro veče. Tamo me možete, kaže, dopratiti preko groblja do moje kuće. Kaže, o njoj mogu. I on nju ufati pod ruku, ona njega i polako pređu preko groblja. Kaže, znate, kaže, ja se strašno bojim, kaže, groblja i ovih mrtvi ljudi. Kaže, o njoj, ja sam se kaj bojio dok sam bio živ. Evo svoj lajk. Evo me sa počasnim sirijskim ambasadorom iz Hrvatskoj. A vi ste Sirija, jel? Sirija. Uzdravlje.